Ćao dragi ljudi, i evo nas. Nadam se da ste dobro, da ste uzbuđeni kao i ja. I evo, krećemo vrlo brzo sa odgovorima na vaša pitanja. Ušto me nervira ova utičnica, mogla sam da sednem nekako drugačije. Da se to baš i ne vidi toliko. Evo, probat ćemo sad malo drugačije. I eto tako, tu smo. Evo, sačekat ću još malo da se prikupite. Moram vam reći da sam jako uzbuđena, što delim svoje strasti, svoje talente i sve što imam sa vama u ovoj grupi. I eto, jutro sam ustala rano u 15 do 4, krenula odmah sa radom u svom cateringu i spremila sam divnu klopicu i slatko i slano i posno i mrsno. I razmišljam, eto, kako je to lepo što sam u jednom trenutku bila hrabra i napustila sigurnost kompanijskog posla. I nešto za što bi ljudi rekli kao ide si ti luda da napustiš banku, a ja sam dala eto sebi dozvolu da istražujem, da radim sve ono što želim i eto jedna od tih stvari je i ovaj tarot i taj catering i svega toga ne bi bilo i ovog osmeha na mom licu sada ne bi bilo da nije bilo nekih hrabrih odluka. E ovako, vidim da ste već počeli sa pitanjima i pitanja su koliko vidim jako konkretna i to je odlično, na takva pitanja možemo dati jako, jako precizan odgovor. Evo, krećemo, dragi moji, sa igranjem. Gavicu ćemo staviti sa strane. Karte su tu. Pa da vidimo. Ovako, prvo pitanje, samo da, sad sam spremila dva telefona, pa mislim da ću bolje pratiti vaše komentare. Možemo dati jako, jako precizan odgovor. Evo, krećemo, Čekaj. dragi moji, sa igranjem. Ovako, samo ovaj drugi telefon da malo utišam. Prva nam je Ljilja Stanišić. Da li će presuda biti u moju korist? Pa ajde da vidimo, Ljiljo, šta možemo tebi reći, pomoći. Nadam se da je da i vama ovo super interesantno, kao i meni. I želim da se zahvalim svima onima koji daju podršku i koji su ovo zaista shvatili na pravi način, da ovo nije nekakvo gatanje, nego prosto gledamo stvari eto, na neki drugi način. Pokušavamo da vidimo kako stvari stoje ako se odlučite za jednu ili drugu opciju, zbog čega vam nešto ne ide, šta to treba da promenite, koju lekciju da naučite i za to vam najbolje služi ovaj tarot kao alat. Ništa više od toga, ali ni manje. Pa idemo. Dakle, Ljilja Stanišić, da li će presuda biti u moju korist? Opet imamo presude, juče ih je bilo nekoliko ljudi, mnogo se vi nešto sudite. Šalim se ja malo sa vama. Da vidimo da li će Ljiljina presuda biti u njenu korist. Ovdje stoji kao da se to nešto odlaže, kao da to predugo traje. Samo trenutak. Karte kažu da ti imaš puno iskustva, da si na pravom putu i da potrebno još malo snage i da će ovo, da ovo jeste iscrpljujuće za tebe, ali mislim da će biti u tvoju korist i da bi trebalo da se to sve okonča, da je neki period iza tebe. I ova pot... Aha... Posle završetka ovog procesa, tebi stoji jedan veliki novi početak. Potpuno novo poglavlje tvog života se otvara
iskoristi to, razmisli sada o idejama šta i kako ćeš raditi kada se ovo završi. Kao da je ovo zapravo tako dugo trajalo iz razloga da bi ti shvatila šta je to što ćeš raditi posle ovoga, kada se taj proces završi u kom si sada, kojim putem želiš dalje da ideš. I dok ti nisi načisto postala sama sa sobom, to je nekako stagniralo. Ali vidim da se zaista sve otvara, još malkice snage i prosto na neki način ti je otvoren put. Šta god da bude sa ovom presudom, za tebe će to biti dobro. I tebi kreće neki veliki životni novi početak, nekog novog ciklusa, nešto potpuno novo. Tako da eto, iz svega ovoga izlaziš onako jaka poput Feniksa. Tako da evo, nadam se da sam pomogla. Jako mi je drago što vidim da si spremna. Također ovdje postoji tvoje neko mišljenje da ti za ovo treba pomoć. Ali to je ono što ti sada misliš, da ti je potrebna pomoć da izađeš iz ovog procesa. Ali zapravo, karte kažu da ti je otvoren put i da samo i da ti ne treba nikakav resurs sa strane i da da je sve ovo pa zapravo već nekako okončano. A možda ti to ne vidiš, možda tebi na neki način možda bi voljela da podeliš ovu patnju i ovo kroz šta prolaziš sa još nekim, da ne budeš sama u toku cijele te drame oko tog suđenja i oko svega toga, ali eto, radi se tom novom početku i koncentriši se na to, postavi jasnu namjeru i sada želim da svi koji ovo prate, koji ovo slušaju, kada čujete šta sam rekla nekome, na kraju ćemo postavljati namjeru, eto, da svi ovako kao jedna kolektivna energija pomognemo da ta osoba zaista brzo i lako dođe do razrješenja svoje situacije. U ovom slučaju bih željela sve vas da pozovem da vidite Ljilju Stanišić kao nekog koji je uspješno završio sudski proces u kom se nalazi i da je na talasu jedne velike snage krenula u novo životno poglavlje. Jaka, srećna i zadovoljna. Tako da, eto, pomozite Lili da učvrsti svoju namjeru i hajde svi sada da joj pošaljemo onako energiju da to bude super. Vidim da se Lila zahvaljuje, hvala i tebi, hvala ti što si tu i nastavi eto da se javljaš. Mima piše da sve pogađa, hvala, čini mi se juče gledala odgovor je dobila na neko od svojih pitanja. Ne sjećam se tačno ko je bilo, jer vas je bilo puno. Hajde sada da dalje ne gubimo vreme. Dakle, svi pošaljite nameru, pozitivnu energiju, pošaljite Lili da se sve završi kao što smo vidjeli jako dobro i da iz toga jaka, snažna krene u potpuno novo poglavlje svog života. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Bukna Dominik. Marko Blagus pita i hoće li biti 8.000 eura. Ne znam da li je ovo trik pitanja, ali je super interesantno i hajde da vidimo da li će dobiti 8.000 eura. Zašto da ne? I onako sam rekla da se igramo. A eto da vidimo, možda neko zaista očekuje nekih 8.000 eura pa da vidimo da li će to stići u nekom skorijem periodu ili ne. Što da ne? Evo da vidimo šta kažu karte. Uh,
Mislim da ovo nije bilo trik pitanje, da ova osoba zaista očekuje i da je ova osoba neko koje, kroz čije ruke su do sada prolazile veće svote novca. Trenutno su se stvari malo zakočile, moguće da se ne radi ovdje baš sve onako, da, kako bih rekla, moguće da ne, kako ovo reći sada, da ovo nije baš sve potpuno čisto, potpuno legalno, da ima tu malkice nečeg što nije baš onako potpuno ispravno, ali ne bih rekla da je reč o osobi koja je prestupnik. Da li se ovdje ispod žita neke stvari malo rade, ali ne znam, nećemo osuđivati nikoga. Vidim da je vama otvoren put ka tih 8.000 eura i da vi zapravo samo čekate naplatu nečega što ste odradili i možda ste bili skloni sada da pogurate stvari, da na neki način utičete na nekoga ili da dobijete neki posao, neki tender ili da naplatite neki dug. Malo ste nestrpljivi bili i malo ste vi to pogurali, ali vidim da vam je otvoren put i da vam to stiže. Pa hajde sad svi zajedno, pošto zaista tako stoje stvari, i opet se pojavlja karta velikog novog početka, da pošaljemo ovako jedan energetski talas Marku i Bukni da zaista brzo i lako dođu do naplate i do svojih 8.000 eura. Evo, hajde svi zajedno da ih zamislimo kako je taj novac stigao, drže ga u ruci, kako su srećni i zadovoljni i ulažu novac u nešto potpuno novo, jer im to i stoji. Idemo dalje. Hvala na pitanju. Voljela bih da svi kojima nešto odgovorim da napišete u komentarima i danas i narednih dana kako vam se ovo čini, da li sam vam pomogla, da li sam vam odgovorila na neka pitanja, da li sam vam dala dobre smernice. To znači i meni kao neki feedback, a i prosto i drugi ljudi da se ohrabre pa da i oni u buduće pitaju. Eto, igramo se dalje. Da vidimo koje nam je sljedeće pitanje. Da li ću promijeniti posao u narednom periodu, pita Ivona Labudović. Idemo da vidimo. Da li će dobiti Ivona posao u narednom periodu? Imamo stižu lajkiće, mislim da je to od Ivone. Hvala. Ja vidim da si ti u jednoj dužoj stagnaciji, pa možda čak i u nekoj vrsti letargije, da ne kažem možda i depresije. Ovo može imati veze i sa nekim zdravstvenim problemom koji tebe koči da bi ti zapravo, Ivona, došla do nekog, da bi došlo do promjene posla. Ali, tebi ta promjena stoji, tebi je možda dosta svega ovoga. Moguće da te ovaj posao na kom se sada nalaziš jako iscrpljuje, da su međuljudski odnosi problem, pa možda čak i starije osobe neke sa kojima ti nemaš dobru komunikaciju i da se nadaš, ovdje postoji, ti vidiš izlaz, nadaš se saradnji sa nekim, pa možda čak i pokretanju nečeg zajedničkog, nekog zajedničkog posla, ili postoji osoba koja može da te preporuči negde, da i zaista ti stoji novi početak, karte su potpuno otvorene i kažu da je to pravi put i da će do toga doći. Opet imamo ovdje kartu velikih novih početaka, jedino što ti negde si i dalje malo energetski vezana za ove probleme koje imaš sada, tako da do ovoga može doći jako brzo, znači do promjene posla, ali je potrebno i da se negde ti bar malo pokreneš
Jer ovaj, ništa bez tebe, samo malo akcije sa tvoje, sa tvoje strane i prilike su bukvalno tu iza ćoška. Moguće je da ti za neke od tih poslova već znaš, ali da, znate šta, kada nam je jako loše, mi možemo da izgubimo i volju da se pokrenemo. I to je ovaj, i to je ono najgore. Ne daj se, Ivona, da izgubiš volju za životom i želju za promenom, jer ti bukvalno imaš takve karte da ovako može da dođe do promene posla, ali da je problem u tome što si ti prestala sa akcijama. Znači, neće doći neko sa ulice i reći ti, Ivona, od sad moraš da radiš na drugom poslu. Nije stvar da posla nema, za tebe ga ima i to čak i da biraš, ali si ti ta koja se plašiš da izađeš iz situacije koja ti se ne dopada, verovatno zbog toga što se plašiš kako će to biti na drugom radnom mestu, ali ja moram da ti kažem da će tu doći do jedne velike promene ako se ti za to odlučiš i da ćeš ti biti mnogo jača, mnogo drugačija osoba i da ćeš upravo na novom poslu se postaviti tako da se i tvoje kolege i šefovi i tako dalje prema tebi i klijenti ponašaju potpuno drugačije. Eto, hajde svi zajedno sada da zaista vidimo Ivonu kao osnaženu, ohrabrenu osobu koja donosi akcije, koja je predala ovaj zahtev za novi posao i prosto da vidimo srećnu i zadovoljnu na novom poslu koji obavlja. Eto, time što zaista u svom srcu poželite nekom drugom nešto dobro istog trenutka, ovaj, to napaja i vaše želje, da prosto i sve vaše stvari se brže i lakše ovako se ostvaraju. Tako da dajte ljudima ljubav, osjetite u svom srcu zadovoljstvo da vidite nekog drugom da mu ide dobro. Time neverovatno pomažete nekom drugom, a i samom sebi. Tako da, eto, ovaj, Ivona, hvala ti na pitanju. Biće to sve dobro, samo malo akcije sa tvoje strane. Eto, jesi li napisala CV? Jesi li pozvala da pitaš da li traže negde? Da li si predala molbu? Da li si pozvala taj neki telefon osobe koja znaš da može da ti pomogne? Znači, malo akcije ti to možeš i na novom poslu će sve biti drugačije. Idemo dalje, sljedeće pitanje. Evo neko pita. Mima Jovanović, zanima me za supruga, stanje u kući i finansijski. Evo da vidimo. Da vidimo šta kaže. I još jednom bih zamolila one kojima sam evo dala odgovor na njihova pitanja da napišete komentar kako vam se to čini, da li ima nekog smisla i ovaj, da li sam nešto rekla ispravno, pogodila, da li su smernice bile dobre. Dakle, Mima Jovanović, suprug, stanje u kući i finansijski. Evo, gledat ćemo sada kakve će biti financije vašeg supruga, odnosno vaše kuće ukupno u narednih 6 mjeseci. Da li će doći do neke promjene? Šta tu možemo reći? Neka to bude pitanje. Ja bih rekla da vi imate jako puno dugova na sve strane, puno, pa možda čak i nekih svađa koje vas jako iscrpljuju,
problematičnih odnosa sa komšijama, sa rodbinom i tako dalje, prosto ne znate koju rupu pre da zakrpite što se tiče novca, a i na koju stranu krenuti. Kao da u vašem domu zaista postoji puno teških reči. Znate šta, reč može biti opasna i oštra poput sablje. Vodite računa o tome kako se jedni prema drugima ophodite, zato što jedni druge vučete na dno, nikako neko da ispliva pa da vam da pogura celu porodicu, da vam svima krene bolje. Ono što ja vidim jeste da se te stvari mogu promijeniti, da je potrebno da vi kolektivno kao porodica izađete iz uloge žrtve. Ovdje postoji karte kažu da treba angažovati nekoga sa strane, nekoga koje neka vrsta stručnjaka za nešto, i da je to način da se izađe iz problema. Rekla bih da neko u porodici ima problem sa depresijom, da ste vi ovdje prosto blokirani na neki način i možda bi trebalo posjetiti nekog doktora, što da ne, koji bi mogao u tom smislu nekom članu porodice kome je najteže da pomogne, a možda i svima vama. I što da ne, ako je potrebno platiti nekoliko seansi kod nekog dobrog psihoterapeuta, neuropsihijatra, ne znam o čemu se radi, ili uplatiti neko lečenje, prosto da bi vam krenulo na bolje. Stabilnost se novca će biti onako dugoročna priča, neće doći odjednom neki veliki novac koji će rešiti sve vaše probleme, ali to vi i znate da to tako u vašem slučaju ne, prosto ne može da bude, da su problemi duboki i da su problemi na više strana. Ali znate šta, ja vidim da su ovi problemi vas počeli da ujedinjuju. Da ste vi kao porodica počeli da se okrećete jedni drugima i da tražite izlaz. I to je jako dobro, jer dokle god jedna porodica ne stigne na neki način kolektivno do nekog njihovog dna, oni ne mogu da pogledaju na gore i da se zajedničkim snagama bore za dobrobit. Tako da eto, dakle, neki je savjet da ovdje treba neko stručno lice, nekog eksperta za nešto, da li je to lekar, da li je to advokat, da li je to neka vrsta savjetnika, ne znam detalje vaše porodične situacije, ali nekog ovdje treba angažovati, poslušati savjet i vi kao porodica polako, polako izlazite iz svega, to će neko vrijeme trajati, to neće biti lako i potrebno je puno volje, strpljenja i energije. Molim vas, prestanite sa svađama, zato što one zaista ništa ne rješavaju i one vas samo vuku na dno. Onog momenta kada svako od vas prestane da upire prstom u onog drugog, prestaće i ovi novčani problemi i otvorit će se nove mogućnosti. Ja bih vas zamolila sve zajedno sada da zaista ovako osjetite u svom srcu ljubav i podršku prema Mimi Jovanović i njenom suprugu i njihovoj porodici, da kolektivno nađu put, da se udruže, osnaže i da se divno slažu i da kao porodica zajedničkim snagama krenu napred. A eto, suprug kao predvodnik i kao lider njihove porodice da nađe i bolji posao i da ih povede sigurnim putem. Eto, ja vam od srca to želim. Javite mi, molim vas, gledajte i naredne live-ove, javite mi da li su vam Mima ovi savjeti bili od koristi. Angažujte stručno lice koje je potrebno, ako je to neki lekar, da izađete iz problema koje imate. Neće biti lako, ali imate li drugu opciju?
borite se za svoj život, neće doći neko sa strane da vam riješi sve probleme, prosto vi to kao porodica svi zajedno ipak možete. Hvala na postavljenom pitanju, od srca želim da nađete mir i da nađete svoj put ka porodičnoj sreći i blagostanju. Idemo dalje. Imamo pitanje, Catherine Fuller, da li postoje blokade neke? Ja se zaista izvinjavam, Catherine, ali ovo nije konkretno pitanje, blokade u vezi čega. Molim i tebe i sve vas da kada postavljate pitanje da ona bude vrlo konkretno, hoće li smršati ako pratim tvoj live sa gatanjem? Pita Vanja Vukilić. Ako pratiš live i ne jedeš ništa u toku tog live-a, skinut ćeš koji gram. Šalim se, ali evo možemo, vidim da si i ti šališ, ali evo možemo vidjeti, pošto ovo nije gatanje svakako, kako tebi Vanja stoji situacija sa mršavljanjem u narednom periodu. Prosto, da li ti je otvoren put ka tome, i ako nije, šta je to, koji je to savjet za tebe? Idemo za Vanju. Odgovor. Uvek me sve ovo oduševi koliko u ovih svega 78 karata imamo kombinacija, koliko ljudskih priča se može ispričati i vidjeti kroz sve ovo. Tako da, eto, jako mi je drago ako sam, jeste ovo sve zabavno i meni je ovo super interesantno i svoje, evo, slobodno vrijeme posle rada koristim da se družim sa vama uz kaficu i da odgovaram na vaša pitanja, ali zaista mi je negdje cilj da vam pomognem i voljela bih da čujem, eto, i vaš feedback. Dakle, za Vanju, da li će smršati u narednom periodu, u narednih, recimo da kažemo, 6 mjeseci? Ja vidim da ćeš ti imati veliki novi početak koji je neko vrijeme, da ti prosto stalno počinješ. Riječ je o tome da ti imaš puno distrakcija u svom životu, da imaš puno nekih nerazjašnjenih problema koji su tebi okidači, svaki stres vezan za financije, za početak nekog novog posla koji mislim da je bio u neko skorije vrijeme, tebi povećava apetit. I prosto u onom momentu kada ti mršavljenje bude najvažnija tema, kada središ nekako, kada imaš neki koliko toliko balans u drugim oblastima tvog života, u tom momentu će ići ovo mršavljenje. To ne znači da ti ne treba da se trudiš, ali da budeš spremna na to da će ovdje biti nekih prepreka i da to neće ići baš tako lako. Ali vidi, ako ti se sada otvara posao, i to jako lepo, pa zašto da ne, možda se koncentrisati na to, pa na tom talasu uspeha poslovnog, tu vrstu pozitivne energije iskoristiti onda i za, i za početak neke, za početak nove ture mršavljenja, da kažem, i rada na sebi u tom smislu. Tako da, eto, vidiš gdje si najjača u ovom momentu, šta je to što bi u ovom momentu mogla da uradiš, da li je to posao i tako dalje, ako ti baš Da li je zaista u ovom trenutku prioritet mršavljanje ili ipak imaš većih problema i onda to rešavati, pa će prirodno apetit biti i manji. Zaista sada ti nije idealan period za mršavljanje, ali to ne znači da treba od toga odustati. Nekada nam ide bolje i lakše, nekada ne. To su samo periodi. I ne treba odustati i zbog toga ugojiti se 50 kila, ali prosto, eto, kada se bude rešila situacija vezano za financije,
ovaj, bit će lakše i držati dijetu, jel tako? Eto. Draga Vanja, hvala ti na šaljivom komentaru i ovaj, eto, voljela bih da, da se javiš, da si rješila svoje financije, ako je to zaista problem ili neko glavno pitanje trenutno u tvom životu i da ti je krenulo i sa mršavljenjem i eto da nam se javiš za koji mjesec srećna i zadovoljna i da si eto tako prirodno skinula višak svojih kilograma, usput onako rešavajući i neke druge za tebe možda u ovom trenutku i važnije stvari u životu. Slavica pita da li mi sledi sređivanje stambenih muka? Ovaj, pa ne znam šta to znači. To može da znači da vam se ovaj, pokvarila veš mašina i, ili da treba nešto da renovirate u stanu, a može isto značiti da promenite, da kupite novi stan. Ovaj, tako da je to... pitanje nije baš mnogo konkretno, ali ja ću evo se potruditi da vidim šta možemo reći koji bi bio savjet za vas, Slavice. Stambeno pitanje Slavice u narednih 6 mjeseci, evo neka tako bude, da vidimo šta možemo reći i kako možemo pomoći. Ah, da, ovdje je riječ o kupovini stana, najvjerovatnije, ili o nekom detaljnom renoviranju. Ovaj, u svakom slučaju dodatna vrednost ili će biti kupovina, ili će biti, ovaj, i to čak vjerovatno, ako bude u toku ove godine, onda u toku leta. Ali eto da se ne držimo tačnih prognoza. Mislim, ne možemo ovako gledati jedno pitanje i biti baš toliko precizni, možda i možemo. Ali da, ali dakle, stoje stvari da prosto vam je otvoren put, vi već radite na tome, vi ste spremni za, za tu promjenu. Aktiv, znate sve što treba da radite i radite na tom planu. Tako da eto, ovaj, to što... neke stvari su išle malo sporije, je samo zato što ste se vi energetski pripremali na tu promjenu. Jer ta promjena za vas zapravo znači promjenu u odnosima sa nekom osobom i neku vrstu novog početka. Znači, to nije promjena samo stana u kom živite, već bi zaista bilo i promjena načina na koji gledate, promjena nekog odnosa sa, sa nekom vama važnom osobom. Pa možda čak i završetak nečega što vam se do sada nije dopadalo. Tako da eto, ovaj, možda ćete se i odvojiti od nekog sa kim ne želite da živite i krenuti u samostalnu novu priču. Ili će to ovaj, značiti da kada se budete odlučili i kada bude došlo do promjene vašeg stana, da ćete tada početi da rešavate i neke druge stvari koje, za koje ćete tada imati više energije. Tako da eto, hvala na pitanju. I javi da li ti je sve ovo imalo smisla, da li smo nešto eto, pogodili, rekli, ne samo pogodili, ružna je to reč, nego, jer nije potpuno adekvatna, nego da li ti je sve ovo značilo. Eto. Hvala još jednom na postavljenom pitanju i zaista bih eto, zamolila sve da vidimo da te vidimo kao osobu koja je završila rješavanje svog stambenog pitanja, srećnu, zadovoljnu, u novom, većem, lepšem, luksuznijem stanu.
ako je to i tvoja želja, i da to bude onako na talasu te nove energije, da rešiš i ostale ove svoje izazove, pogotovo kada su vezani za odnos sa tebi važnim osobama. Svako dobro i hvala ti na postavljenom pitanju. I evo imamo, neko je napisao da se zahvaljuje, čini mi se Ivona, za ovaj, za ovo što smo imali. Tako da, evo, hvala ti na feedbacku. Da vidimo dalje. Imamo li neko još pitanje? Catherine Fuller, da li imam crnu magiju? Na ovo pitanje ovako javno i gledanjem samo u tarot i jednim odgovorom i otvaranjem ne bih odgovarala. Znači, crnu magiju ćemo potpuno izbeći u ovim odgovorima, ne zato što se to se vrlo lako može proveriti i vidjeti, to možete i sami, ali za sada bih izbjegla tu temu. O toj temi crne magije i kako proveriti da li je imate ili nemate, ćemo u jednom trenutku odvojiti samo neko, možda će to biti neka vrsta radionice ili predavanja, vidjet ću, ako se uopšte budemo time bavili. Tako da, eto, može neko drugo pitanje, ali u svakom slučaju, kada radite na sebi, kada se vi jako dobro osjećate, onda niko ne može nikakvu magiju da vam prosto nanese. Idemo dalje. Marija Milojević, zanima me financije, da li će biti na bolje? Evo da vidimo u narednih... Amra, ide sljedeća, Amra Hođić. Amra, hvala ti što si tu. Evo, samo ne znam šta si željela da pitaš. Molim te, napiši ponovo. Dakle, Marija Milojević, financije, da li će biti na bolje? Da, ovdje zapravo treba nešto da se završi da bi došlo do promjene. Karte kažu da ti dalje negdje nisi potpuno sigurna da li si završila sve nešto što je potrebno da bi došlo. Kao da, ne bih rekla ovdje samo na neki posao, nego kao da... Postoje i neka edukacija koja nije u potpunosti završena ili treba neko vrijeme da prođe za to, ili možda ti negdje znaš da treba još nešto dodatno da naučiš da bi se otvorio put za poboljšanje tvojih financija. I kao da postoji nešto o čemu ti razmišljaš što je tebi sada hobi, što, eto, bi voljela da skupiš hrabrost i da kreneš da radiš, da kreneš prosto da od toga napraviš, eto, posao. I karte kažu da bi to zapravo moglo da bude, da se ti nadaš nekoj vrsti dugoročne saradnje sa nekim, pa eto, moglo bi da bude i to da od nekog hobija koji imaš, napraviš posao koji bi za početak bio onako povremeno, mogao bi da preraste i u ozbiljan posao ako ti to bude želela, ali u svakom slučaju, ako trenutno radiš na poslu na kom se nalaziš, tek slede lekcije
zbog kojih si nesvesno izabrala tu vrstu posla. Tako da nije još uvek ne vidim da je vreme da se odatle ode, kao da bi ako bi napustila posao na kom se sada nalaziš, prosto propustila da naučiš mnogo toga što bi ti bilo važno za neki dalji period tvog života. Tako da eto, pitaj se šta bi to bilo, koje su to lekcije koje su tebi važne na poslu na kom se sada nalaziš. Šta je to što treba da naučiš o sebi? Šta je to što želiš, što ne želiš? Na koji način se ophoditi prema drugim ljudima? Prosto ti najbolje znaš šta je tebi najveći izazov ovde gde se sada nalaziš. I tu je u tome ključ, tu se krije odgovor zbog čega si uopšte na poslu koji sada obavljaš. I dok se te lekcije ne nauče, a kad te kažu da ih je više, neće ti se tako lako otvarati put da ideš dalje. I također, vidiš kako je to interesantno. Sve što nam se dešava je jako dobro. Da tebi ide savršeno na poslu koji ne voliš baš, nikada se ne bi odlučila, ništa te ne bi nateralo da od hobija, od neke svoje ljubavi napraviš posao. Nego te ovako život tera da skupiš hrabrost i da kreneš sa nečim što te jako, jako veseli. Pa eto, ovo je ovako na blic, ne znam puno o tebi, kažem, eto, to je jedno pitanje, kažem ono što vidim, puno bi bilo bolje kada bih znala i vašu ličnu situaciju, ali zaista, eto, trudim se da što većem broju vas pomognem ovako u ovim našim druženjima, pa eto, nadam se da sam pomogla i tebi. Napiši mi komentar, voljela bih da čujem da li je sve ovo imalo neke veze za tebe, da li ti je sve ovo značilo. I idemo dalje. I da, hajde svi zajedno da pošaljemo nameru da naša draga članica shvati koji je to hobi od kog bi mogla da napravi posao i da je to odlično krene i da nauči sve lekcije koje su potrebne na poslu na kojem se sada nalazi. Možda je to baš neophodno da bi sutra moglo uspešno da vodi svoj samostalni posao. Pa hajde da je vidimo srećnu i zadovoljnu kako obavlja stvari koje je raduju i od toga živi lepo. Eto, velika je moć u ovom kolektivnom slanju najbolje namere i molim vas to radite jedni za druge, zato što je to tako, tako dobro i moćno. Sada u ovom trenutku 50-60 ljudi ovo gleda, gledat će još puno ljudi i kasnije ovaj live. I znate šta je to? To je 50, 60, 100 puta jača energija ili 1000 puta jača energija nego kada vi sami postavite nameru za neke svoje ciljeve. Tako da vas lično koji ovo pratite ne košta ništa, ništa ne gubite, čak naprotiv jako puno energije vi dobijate onog momenta kada zamislite, kada vidite i osetite u srcu da je nekome bolje, kada ga vidite srećne i zadovoljne da su rešili neki svoj životni izazov. Tako da, eto, ne štedite da šaljete najbolju moguću nameru svima oko sebe i u ovom slučaju kada damo odgovor na neko pitanje, prosto vidite tu osobu kao da je to rešila, vratit će se i vama istog trenutka. Imaće benefite i oni koji samo ovo slušaju, zato što kolektivna svest je takva. Mnogi će postaviti pitanje koje na neki čudan način, kada čujete odgovor na to pitanje, znaćete da su to neke reči iza vas. Tako da, apsolutno je jasno da neću moći da odgovorim svima,
ali će zapravo svako ko ovo sluša dobiti odgovor koji je njemu na neki način jako važan. Čućete neku reč koja je baš pravi odgovor na ono što vas zanima u ovom momentu. Postavite svi lično za sebe nameru da ćete, šta je to što želite od ovog lajva, koju vrstu odgovora, na koje pitanje vam je potrebno i otvorite se da čujete. Nekome ću odgovoriti na ovo, ali neko će dobiti odgovor kroz nekog drugog ko je postavio to pitanje. Sasvim je sve jedno. Mi smo svi povezani. I eto, ali sam se naježila. Sve ovo istine i sve ovo i vi osjećate i vidim koliko stiže ovih zagrljaja palčeva, izvinjavam se, tako da drago mi je da sve ovo osjećate i da sve ovo razumete. Idemo dalje na sljedeće pitanje. Amra Hodžić, ja zaista ne znam šta je Amra htjela da pita. Pokušavam da nađem ovdje, da li vidimo negdje njeno pitanje. Izgleda da ima jako puno komentara i onda mi se, i onda prosto, ajde da probam i na ovom drugom telefonu sa kog pratim. Da li ću postati majka u narednom periodu? Pa da vidimo. Ja vidim da neki ljudi postavljaju više pitanja. Molim vas da, eto, ja razumijem da je vama važan odgovor na svako vaše pitanje, ali eto, volila bih da imate razumevanja i za sve ostale, jer svako gleda ovo i očekuje da će dobiti odgovor za sebe. Potrudit ću se da odgovorim na što veći broj pitanja, ali nemojte, molim vas, nikome zameriti, ni meni. Nekada mi se desi da dva puta odgovorim istoj osobi, posle shvatim da je ta osoba već pitala, ali ako prepoznam nečije ime i prezime, da sam već odgovorila na jedno pitanje, onda ću tu osobu i preskočiti u tom jednom istom live-u. Idemo dakle, Amra, da li će postati majka u narednom periodu? I vi, dragi ljudi, dok ovo slušate, bez obzira na to što karte kažu, šaljite ljubav, vidite Amru kao majku, jer je to lekovito. A sad ćemo vidjeti i da li je otvoren put i kakve smernice karte kažu. Tako da idemo, ajmo, Amra, da vidimo šta možemo tebi reći. Amra se nada nekoj velikoj transformaciji. Veoma je jaka. Ovdje stoji neki veliki preokret. Ja bih rekla da će do ove trudnoće doći, da će biti potrebno moguće, ne želim ništa da plašim, naravno, predostrožnosti kada dođe do trudnoće, da će biti potrebno malo se čuvati, ali zaista karte kažu da jedan nagli preokret stoji, možda ćeš se iznenaditi kojom brzinom će doći do začeća. Mislim da, evo, zamolit ću još jednom sve koji ovo prate, da svi vidite Amru kao majku, da je vidite kako drži svoje zdravo dijete u svom naručju i kako je srećna i zadovoljna. Jer vi ne možete da verujete koja je sad ovo sila i koja je ovo energija koja ide ka njoj, a istovremeno se i vama vraća. Sve što dajete istog trenutka i vi dobijate. Mi smo svi povezani. Ono što želimo drugima odmah nama stiže. Tako da, eto, hajde, to ne znači da će, ako vidite nekoga i poželite mu da se ostvari kao majka, da ćete i vi postati majka ako vi to ne želite, nego ćete i vi
dobiti ono što je vama potrebno. Prosto to tako ide. Tako da, eto, rekla bih da će biti potrebno, da će do velike transformacije doći jako brzo. Amra, šta da ti kažem, spremi se na to i molim te, javi nam kada do svega toga dođe. Zaista, zaista bih voljela da te vidim srećnu i zadovoljnu kao majku, i to ne da imaš jedno dete, nego koliko god ti i tvoj partner želite. Tako da, ti si za ovu transformaciju spremna, samo se malo opusti i sve ovo stiže. Sve ovo stiže. A ti si hrabra i jaka i toga tebi ne manjka, ali da bi bila mama potrebno je i da malo nekada spustimo loptu, jel tako? Tiha voda bre groni, kao što se kaže. Znači, malo eto te neke ženske energije i energije poverenja, ljubavi, i prosto osjeti da je dete tu i da si ti već mama. Osjeti tu emociju i samo je u zemlji. I bit će sve okej. Volela bih da tako bude. Zaista nema ničega lepšeg nego biti mama. Ja sam mama troje dece i volela bih da ih imam još. Pa eto, pošaljite i meni nameru da, jel tako, dobijemo moj suprug i ja još dece, a moja deca brata ili sestru. Ja sada osjećam vašu energiju i mnogo vam hvala na svemu tome. Prethodnu bebu sam izgubila i voljela bih eto da ja ponovo budem mama. Hvala vam i izvinite na ovim emocijama. Idemo dalje. I evo stižu i dalje od srca želimo Amri da postane mama. Divno, divno. Ljudi, ovo je to. To je ta energija. Idemo na Maju Milanović. Da li ću se operisati uskoro i da li ću ozdraviti? Da vidimo šta kažu karte za Maju. A vi već šaljite Maji, kako je vidite, zdravo i srećno. Šaljite joj tu energiju. Znate kako to šaljete? Samo zamislite kako je ta osoba, bez obzira što ne znate ko je, zamislite je na neki način kao zdravu, srećnu i osjetite u svom srcu ljubav. A da biste to osjetili, bude lakše ako stavite ovako na svoje srce šaku. I iz tog momenta vam bude lakše da osjetite tu ljubav. Eto, nadam se da sam malo pomogla. Samo šaljite ljudi ljubav i vidjet ćete koliko je to moćno. I za vas i za sve oko vas. Dakle, Maja Milanović, da li će se operisati uskoro i da li će ozdraviti? Da vidimo kako možemo pomoći. Ovdje se vidi neka nova ideja, vidi se neki novi način razmišljanja, da si ti sada spremna da preduzmeš neku akciju. I za tebe je ovo vrlo emotivno pitanje. Puno emotivnih blokada, puno bola, tuge, patnje, nagomilane, pa možda čak i generacijski. Ne znam o čemu se radi, ali ovdje kao da je generacijski bol prosto prenet na tebe, sa bake na mamu, pa na ćerku i tako dalje.
I kao da je na tebi ovde, dušo draga, da ti isceliš celu svoju, da kažem, liniju. Tako da, eto, piši dnevnik. Pogledaj, postavi sebi pitanje, čemu mi služi ova bolest? Koju vrstu iskustva i šta treba da naučim iz svega ovoga da bih išla dalje? Ja bih sada sve vas zamolila da šaljete ljubav Maji, da ona to zaista vidi, da to bude brzo, lako, bezbolno i da u najbolje moguće vrijeme, na najbolji mogući način za njeno najveće dobro reši svoj zdravstveni problem, da se operiše ako je to neophodno i da nastavi zdrav život dalje bez povratka svoje bolesti. Zaista, evo, od srca bi volila da bude tako. Tebi ovde stoji da je, znači, prosto tebi iskustvo te bolesti bilo potrebno, da naučiš puno o sebi, da se povežeš sa celom svojom ženskom linijom, možda sa svojom mamom. Bez obzira da li mama ima tu vrstu bolesti ili ne, ali tebi je ovo potrebno da isceliš svoju žensku prirodu i iskustvo ove bolesti ti je dato samo da bi ti pokazalo u kom pravcu treba da radiš na sebi. Bolest će biti tu koliko god tebi to bude bilo potrebno. Tako da evo, nadam se da ćeš brzo izaći iz svega ovoga. Ovde postoji operacija koja bi mogla da bude ako je to neophodno, ali malo će biti potrebno sačekati. Kao da ćeš ti vrlo brzo to nešto zakazati, ja bih tako rekla, ali da će neki period pripreme za to biti potreban i pa možda čak i nekoliko meseci i onda da bi se to realizovalo. Ali evo, iskoristi taj period i svi mi ćemo ti prosto ovako dati jedan vetar u leđa, da ti shvatiš zbog čega ti je data ta bolest i da sebe isceliš iznutra, kako bi bolest trajno otišla iz tebe i da se više ne vraća. Pomiri se sa svojim roditeljima, oprosti sve što imaš svima, pogotovo toj nekoj ženskoj liniji u tvojoj porodici. Jer otprilike da, evo sad ja gledam sve ovo na brzinu, ali otprilike da je u tome neki bug. I u tom odnosu prema svojoj ženskoj prirodi, prema tome šta za tebe znači biti žena i prihvatanje svog tela i prosto ljubav prema sebi, dozvoliti sebi da voliš sebe. Kao da je to tebi na neki način bilo branjeno. A sada to braniš i sama sebi i stvaraš bolesti da bi patila. Ali to tako ne mora da bude. Bolest je samo tu kao prilika da nešto naučimo i da iscelimo sebe i druge ljude. U ovom slučaju bi to bilo onako celu liniju genetsku i da nastavimo dalje. Tako da, eto, želim ti od srca svako dobro, da budeš zdrava i da naučiš svoje lekcije kako se to više ne bi ponavljalo. I ne plaši se ništa. Ti to možeš. A operacija, ako je neophodna, mogla bi da bude za nekoliko meseci, možda čak i u toku zime. Ali, eto, ne moraš čekati operaciju da bi počela ovaj energetski rad na sebi koji je i te kako važan. Idemo na sledeće pitanje. Milice Danilov otac otići preko čeka odgovor od advokata, ako možeš ti odgovori, bit ću u lajvu. Mislim da je to taj neki ekspert, stručnjak, neko ko je potreban, da je to nešto što smo videli malo pre. Ja sam mislila da je to možda i lekar, ali eto, verovatno je taj advokat.
Puno bi bilo jako bi bilo dobro kada bih imala vaš feedback, jer bih onda bila malo preciznija u tome. Ja sam videla stručnjaka, neko stručno lice, nekog eksperta za nešto, ali zapravo je to možda upravo taj advokat, tako da eto. Ako imate više pitanja, ako je nešto toliko kompleksno, to ne možemo ovako u jednom live odgovorom u par minuta na jedno pitanje. Za to služe individualne konsultacije, ako procenite da vam je to potrebno. Idemo dalje. Drita Mazrekaj Podrimaj, da li ću se zaposliti? A sljedeća neka bude Ana Arsova, da li će ostati opet u drugom stanju i kako će nam biti financije. Dobro, dakle, Drita, Mazrekaj i Podrimaj, da li ću se zaposliti, da vidimo šta možemo pomoći. Kafe više nema, vodu nisam spremila, sljedeći put moram bolje da se pripremim. Koliko je ljudi, ovo dugo traje, koliko smo u ovom live-u. Nadam se da vam je ovo interesantno i da vam pomaže. Pišite u komentarima da li vam ovo znači. Dakle, Drita Mazrekaj, da li ću se zaposliti? O, ti si spremna za to. Posao ti je itekako potreban da rešiš neke finansijske stvari, put je otvoren, potrebno je možda malo sačekati, možda do leta. Kao da postoji još nešto što treba ovde da naučiš, dok ne stigne posao, karte kažu da treba intenzivno učiti neke nove veštine ili nešto što si već počela podići na viši nivo, kursevi, knjige, edukacije, seminari, šta god, ne znam koja je vrsta tvoje, u kojoj si oblasti, koja je tvoja profesija, ali put je otvoren ka zaposlenju, samo napred. Ti si jedna osoba koja je puno ti si osoba koja je puno radila na sebi. Bilo je tu i finansijskih problema, ali ali tebe je to oslobodilo da se ti povučeš u sebe i radiš na sebi da bi sada bila spremna za posao na kom ćeš dati sve od sebe i na kom ćeš biti adekvatno plaćena. Tako da rekla bih da si na odličnom putu i eto, razmisli o tome šta bi još mogla da naučiš, koju vrstu edukacije možeš sebi priuštiti da bi svoje šanse za posao, za odličnim poslom i financijama i satisfakcijom koju to nosi povećala. Eto, zaista bih voljela da čujemo od tebe da li ti ovo imalo smisla i da li sam ti na neki način pomogla. Evo, svi kolektivno pozivam da pošaljemo nameru da našu članicu vidimo srećnu, zadovoljnu, kako se zaposlila na divnom poslu koji baš po njenoj meri i... To je to. Drita kaže, hvala puno Milice, tačno je sve, ja sam prevodilac. Evo, sva sam se naježila, baš mi je drago. Eto, hvala vam ljudi, mnogo mi znači vaš feedback i mnogo mi znači da čujem da vam je prosto, eto, da vam sve ovo ima nekog smisla. Ja znam, moja namjera je zaista... lepa, iskrena. Ja ovo radim u svoje slobodno vreme, posle završenog svog posla. I znam od koga sam učila i zašto sam ovo radila. I eto, baš malo pre razmišljam koliko ljudi sam uspjela do sada da pomognem sa eto, jednom novom veštinom kojom sam ovladala. Naravno, ja sam i astrolog preko 15 godina, ali i o tome ćemo pričati.
Ali, znate šta, kada nemate slučajno neke želje i talente, i prosto kada krenete, kada skupite hrabrost i krenete da se bavite nekim stvarima koje volite, postoji jako puno ljudi kojima vi kasnije sa tim vašim talentom možete da pomognete. I evo, ko zna koliko porodica je dobilo benefit, koliko osoba od juče do danas, juče, danas, prekjuče, zbog toga što sam ja u jednom trenutku skupila hrabrost, naučila sve ovo i što je još važnije, uprkos tome što me neko naziva vračarom, gatorom, javno podelila sve ovo i rešila da od srca dam sve što imam i da vam pomognem. Da to nije bilo tako, ja se ne bih ovako dobro sada osjećala i hvala vam što ste tu. Hvala vam na podršci i na predivnoj energiji koju mi šaljete, energiji zahvalnosti, ja je zaista osjećam i jako mi je drago da ste prepoznali sa koje pozicije radim sve ovo i koliko je ovo meni važno. Eto, idemo dalje. Dalje, koga sam preskočila. Naježila si se zato što si pogodila. Dobro, ovo su neki komentari. Vi jednostavno ovo ne razumete. I evo, hajde svi da kolektivno pošaljemo nameru da sve osobe koje su ovde zalutale nađu grupu gde pripadaju i da nas ostave ovde, da se mi zabavljamo, šalimo, plačemo ako je potrebno i rešavamo, dobijamo odgovore na neka naša pitanja. Da vidimo. U svakom slučaju, hvala ti što si tu i šaljem ti ljubav. Ana Arsova, da li će ostati opet u drugom stanju i kako će nam biti financije? Jesam li ja odgovorila Ani na to pitanje? Mislim da sam samo pročitala da nisam odgovorila. Kaže, Mima, ti si super žena, zmaj, kraljica i ti nama daješ energiju. Hvala ti. Hvala ti na lepim rečima. Mica, sve najbolje ti želim. Hvala i tebi i tvojoj porodici. Dakle, Ana Arsova, da li će opet ostati u drugom stanju i kako će biti financije? Velika tačka preokreta je u tvom životu. Promena u financijama nije slučajno vezana kod tebe i paralelno za promenu u porodici. Da li je suprug taj koji se sprema da iskoči iz zone komfora, da uradi nešto neobično, drugačije, da možda pokrene neki posao. Rekla bih kao da sve im liči na to. I prosto malo se ta priča oko ostajanja u drugom stanju na neki način odlaže, zato što energija ide u drugom smeru. Ovde postoji neki splet nekih životnih okolnosti koji će dovesti do nekih novih uvida. Postoji, ja bih rekla da će do trudnoće doći, da će se paralelno rešavati i ovo pitanje, ja bih rekla, suprugovog posla. Sve baš kako treba. Treba proveriti hormone. Prosto, ja kroz karte vidim da možda ima neke veze sa tim. Molim te, pogledaj
konsultuj doktora, vidi da li, ako si na nekoj terapiji, da li uzimaš dovoljno ili previše, ili da li postoji nešto za što nisi znala, a što koči trudnoću. Isto tako, vidim da si osoba koja je prilično duhovna, spiritualna, da puno radiš na sebi i prosto to treba nastaviti, ali da ne vodi u izolaciju. Treba naći meru u svemu. Rekla bih da će ovo sve biti dobro. Da ovaj period, ali da ne zavisi baš puno toga od tebe. I ti si negde svesna da je to tako. Samo voli svog supruga, šalji ljubav i njemu, vidi ga kao srećnog, zadovoljnog, kao neko ko je doprineo svima vama. I eto, prekontroliši neke stvari ako je potrebno kod doktora. Nije loše proveriti ako do trudnoće ne dolazi, da li postoji nešto zbog čega je to tako. Ja mislim da će do trudnoće i do promjene posla doći, ili do neka promjena vezana za supruga definitivno. Tako da, eto, voljela bih da kažeš da li ti ovo imalo nekog smisla. I naravno, eto, ako ti to želiš da se ostvariš ponovo kao mama, za tebe najbolje moguće vrijeme i za tvoju porodicu, i neka vam je na radost novi član porodice koji se sprema da uđe u vaš život. Ako je to nešto što ti i tvoja porodica želite, onda će do toga sasvim izvesno doći. Rešavajte svoje financije, skupite hrabrost da izađete iz zone komfora, to bi bio neki ovako jedan savjet za sve vas, za tebe i tvoju porodicu. Idemo dalje. Od srca svako dobro i evo šaljemo svi nameru da budeš srećna, zadovoljna, da se vaša porodica umnoži. Ukoliko vi to želite, da vam to sve bude na radost i veselje i da financije u vašoj kući procvetaju, kao i sloga. Anja Lešis, Mico, možeš meni vidjeti za novi posao, jer me čeka u skorije vrijeme. Carica si, pozdrav. Evo da vidimo da li te čeka neki novi posao u narednom periodu, u narednih, recimo da kažem ovako, 6 mjeseci. Ana kaže, hvala ti od srca, puno mi je značilo. Hvala i tebi što si se javila i hvala ti što si svoje iskustvo podelila sa svima nama. Eto, nadam se da će se stvari kod tebe rešiti i da ćeš biti zaista srećna i zadovoljna, da će sve biti i bolje nego što si zamislila. Idemo da vidimo za Anja Lešis, da li će Tanja dobiti novi posao. Da, velika transformacija te čeka i u primanju, ali ovo ima veze i sa tvojim partnerom. Da li ćeš ti lično ili će zapravo u kući doći do povećanja prihoda, manje ili više, nije baš toliko ni važno. Ali povećanje prihoda definitivno vam stoji. I stekla sam ovdje utisak, pošto je ova karta partnera na određenom mjestu, i ovdje imamo i ovo sunce, pa onda osmica kao blokad, kao da tvom partneru nije baš drago, kao da nemaš punu podršku za novim poslom.
Tako da, eto, ali možda to sve ima nekog smisla, jer evo, u ovoj konačnici stoji povećanje, neko veliko povećanje prihoda vašoj kući. Tako da, eto, razmisli da li ti zaista želiš da radiš, da li je to prosto potrebno ili ne. Ali vrlo lako bi kod tebe moglo da dođe do zaposlenja, ali ovdje treba riješiti odnos sa partnerom, zbog čega stoji neka blokada sa njegove strane. Svesno ili nesvesno, eto, razgovarati sa njim, zbog čega se on plaši da ti promeniš posao ili da nađeš novi posao. Jer ja sam sigurna da i on, evo, rekla bih kroz ove karte, misli da je to dobro. Eto, kada biste možda porazgovarali na tu temu, možda bi se stvari i same rešile. U svakom slučaju, svi putevi vode ka tome da ka novom povećanju prihoda u vašem domu, i eto, to su lepe vesti. A uvek je dobro sa svojim partnerom razgovarati o svemu što nas muči, o svim svojim strahovima, i ako mi pretpostavljamo da nemamo punu podršku, onda to treba i pitati zbog čega je tako, jer neko ko nas voli misli da radi najbolje za nas i da nas možda štiti od nečega, ali nama možda to nije potrebno. Možda smo mi jaki i ne treba nam da nas neko štiti od životnih iskustava i od toga da zakoračimo u nešto novo i veliko za nas. Pa prosto iskrenost i poverenje su nešto čega nikada dosta. Eto, hvala ti na postavljenom pitanju i zaista bih voljela da se javiš sa svojim utiscima i da kažeš da li ti je nešto od ovih saveta značilo. Ukoliko to želiš da se zaposliš, zaista karte su takve da će do toga brzo i lako doći. I volila bih da, evo, svi kolektivno pošaljemo Anji Lešić nameru da bude srećna i zadovoljna, i da njena porodica i ona dalje finansijski napreduju. Eto, idemo dalje. Neko je napisao da sam nekog preskočila. Samo trenutak. Viki, draga, preskočila si nas. Ali ne znam koje je pitanje, zato što ima puno pitanja, pa mi... Aha, evo ga. Da li ću se zaposliti? Viki je pitala. Idemo da vidimo. Eto, da vidimo kako možemo tebi pomoći. Viki, da li ću se zaposliti? Evo, gledat ćemo u narednih 6 mjeseci da li će doći do zaposlenja. Da vidimo šta kažu karte. Ovako. Ti se nadaš promeni. Postoji puno razloga zbog kojih ti odlažeš da te promene i dođe. Dosta si u prošlosti, razmišljaš o nekim stvarima koje su se desile, zbog čega su se desile, puna nekog ogorčenja vezano za neke prethodne poslovne situacije. Na neki način želja da se stvari promene, ali nespremnost da se potpuno i na pravi način aktiviramo. Mada ja mislim da je to vreme manje više iza tebe, da si ti sada sve spremnija za tako nešto, ali karte kažu da je potrebno, da je za tebe u ovom trenutku na neki način potrebno da rasteš, da se razvijaš, šta god to značilo, pa možda i da se ostvariš i kao majka, i da se pitanje zaposlenja na neko vreme odloži.
ne znam tvoju situaciju, ni koliko imaš godina, ni da li je ovo imalo smisla, ali karte poručuju kao da je tebi pitanje braka, materinstva i tako dalje, nešto što bi bilo, što se lakše otvara kao tema u ovom trenutku. Nadam se da sam pomogla. Treba, eto, prosto isceliti te neke, da kažem, blokade iz prošlosti, zbog čega si i dalje u tim nekim situacijama, zbog čega i dalje presabiraš neke probleme koji su bili ranije i zbog čega ti zapravo nisi sigurna da li želiš da se zaposliš ili ne. I eto, da li je to zapravo beg od rešavanja nekih drugih životnih tema, kao što su brak i porodica, materinstvo i tako dalje. Nadam se da sam pomogla, da sam ti dala neki savet koji ti je značio. Hvala ti u svakom slučaju na postavljenom pitanju. I volila bih da se zaposliš ako je to ono što želiš. Evo, šaljemo sada jednu kolektivnu nameru svi da Viki nađe posao i da reši sve svoje životne teme, ako je to u pitanju partnerski odnos i materinstvo, da se sve to reši i da onda dođe i zaposlenje kao kruna svega toga. U svakom slučaju, hvala ti što si tu i hvala ti na svemu što si pitala. Anja Lešis kaže: hvala Mico puno tebi, sve si u pravu, karte su tačno pokazale trenutnu situaciju. Jako mi je drago i hvala ti što si pisala. Evo, to je važno svima koji ovo prate, da vide prosto da li nekome kome gledam sve ovo ima smisla. Tako da, dragi ljudi, pišite svoj feedback, ja bih to jako voljela da vidim, da vidimo dalje koja su nam sljedeća pitanja. Ovako, imali smo Ana Krunić: da li postoji neka blokada u mom životu? Ana, to nije konkretno pitanje. Molim te u ovom ili u narednim live-ovima da postaviš konkretnije pitanje kako bismo to mogli da gledamo. Da vidimo šta smo dalje imali. Izvinjavam se, zašto nisi odgovorila na moje pitanje? Ja ne znam da li imate predstavu, znači, bukvalno mi lete ovi komentari, idu gore, idu dole, i uopšte ne mogu po redu ne izlazi mi ništa po redu. Tako da, ako nekoga preskočim, to nije namerno. Evo da vidimo. Da vidimo koje će nam sljedeće pitanje biti. Mk, mk, mk. Da li ću se ostvariti kao majka i kada? A Viki kaže: hvala puno od srca. Pa evo da vidimo. Mk, mk, mk. Ima pitanje: da li ću se ostvariti kao majka i kada? Da vidimo šta možemo reći tebi. A Aleksandra kaže: da li će postati mama po drugi put i finansijski? Verovatno misliš na sebe, da li ćeš ti postati. Dobro, tebi sljedeće odgovaram. A mk, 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 da li ću se ostvariti kao majka i kada? Šta možemo.
Ovdje kao da je problem u partnerskom odnosu, da tu postoji neka vrsta blokade, da nisam sigurna da li, eto, bilo bi dobro kada bismo sada mogli da razgovaramo, jer karte pokazuju kao da je neki završetak trenutno nečega, neke situacije i neka pauza i kraj nečega, nekog životnog ciklusa. I da tu postoji neko iskustvo koje je iza tebe, pa onda neka velika životna neprijatna situacija koja je i neke blokade u odnosu sa drugom osobom. Ja nisam sigurna da li u ovom trenutku je sve da li si ti u partnerskom odnosu i da li vi radite na tome da dođe do začeća, ili ti pitaš ili si ti sama. Do transformacije stoji ovdje da može doći do jedne stabilnosti, iskustva, ali nisam sigurna da li će to biti u nekom skorijem periodu. Karte više govore o tome da se rešava, partnerski odnos i da je na tome onako jedan energetski fokus. Tako da treba rešiti, ako si sada u partnerskom odnosu, da li je to brak ili veza ili šta god, i ako aktivno radite na začeću, prosto da li je sve između vas dvoje ok. Ako ne, onda bi karte, ako si ti sada sama, onda bi karte zapravo govorile o nekom turbulentnom iskustvu koje je iza tebe i od koga treba napraviti, kako bismo rekli, ovako energetski odmak, ostaviti to u prošlosti, naučiti svoje lekcije i krenuti dalje, iskoristiti to za ličnu, to iskustvo za ličnu transformaciju i onda se prosto otvoriti za novu vezu. Ne znam ništa o tebi i o tvom odnosu, ali zaista od srca želim da nađeš put i da rešiš sve ove druge stvari kako bi do tvog materinstva uskoro i došlo. Ništa, nijedan problem u životu nije toliko veliki koliko naš strah može, kolikim naš strah može da ga učini. I sve ono što nam se dešava, mi smo na neki način sposobni i da izađemo na kraj sa tim. Tako da, eto, postavi sebi pitanje šta iz svega ovoga treba da naučim, kako bih išla dalje. I eto, žela bih da te ohrabrim, da ti kažem da je nekome u životu najteže da se zaposli, nekome da završi školu, nekome da se ostvari kao majka, nekome da neko ima neki zdravstveni problem. Svi mi imamo neko polje, neku temu u svom životu kroz koju najviše učimo. Možda je za tebe to tvoj partnerski odnos. Koren svega toga je odnos koji su imali tvoji roditelji i zapravo tvoje djetinjstvo. Onog momenta kada budeš iscelila svoj odnos prema svojim roditeljima, to će ti puno pomoći i da stabilizuješ svoje veze, svoj odnos prema svojim partnerima, prema sebi kao ženi, i da se otvoriš za mogućnost da postaneš majka. Od srca ti želim da brzo, lako i na najbolji mogući način prođeš kroz ovu tvoju ličnu transformaciju koja ti sledi i koja će biti zaista prelepa. Jer kada dozvolimo sebi da se ovoliko menjamo, neverovatna količina pozitivne energije se oslobodi i mi zaista
idemo dalje, napred i sve nam se promeni. Sve oblasti života se promene. I mi jednostavno smo to, prosto ne skidamo više osmeh sa lica koliko je život drugačiji. A znate šta, život može toliko da se promeni da prosto realnost bude lepša od najluđih snova koje ste nekada imali. Tako da evo od srca to i tebi želim i da rešiš sve svoje izazove i da se ostvariš kao majka i da budeš srećna i zadovoljna i da čvrsto stojiš na svojim nogama. I da te vole i da ti budeš voljena. E sad, da vidimo ko je sljedeći. Ja, kome sam rekla? Aleksandra Đođioska, pitanje za dete, kada će se ostvariti kao mama? Šta možemo reći? Izvinjavam se svima koji me nisam odgovorila. Ovaj live će se uskoro završiti, jer eto, ja sam odavno budna, od tri i nešto jutros, radila sam u svojoj catering radionici i posle toga sam ovde sa vama na obećanom live-u. Družit ćemo se ponovo, kada se za to steknu uslovi, možda čak i u toku današnjeg dana, sutra. U svakom slučaju, sad kad smo mi ovo osvojili, kad se mi ovako družimo, bit će to stalna praksa. Svi oni kojima sam preskočila pitanja, molim vas, nisam to uradila namerno. Meni lete ovde komentari na ovom live-u i prosto ono prvo pitanje koje vidim, ja na njega i odgovaram. Nemojte se ljutiti, ako niste došli na red, doći ćete drugi put i možda ste dobili baš odgovor na vaše pitanje, kroz odgovor na pitanje nekom drugom. A kako to funkcioniše, sam u prvom delu live-a i objasnila. Idemo, znači, Aleksandra, da li će se u narednom periodu, evo da vidimo u narednih, recimo, godinu dana, da li će doći do, da li će se promeniti situacija, da li se u tom periodu vidi prosto povećanje porodice. Ja ovde više vidim da vi porodično rešavate finansijsku situaciju, da stoji promena, da se to zaokružuje i da se time prosto stvaraju uslovi za dolazak novog člana porodice. Kao da je to, da postoje sada veći problemi nego što je to i da se to prosto na neki način odlaže. Tako da, eto, ono što u narednih godinu dana, ja bih volila da to bude, to ne znači da neće biti, ali ono što mi se odmah otvorilo i pokazalo jeste rešavanje finansija i to, eto, je zaista jako dobra vest. Tako da, Aleksandra, nadam se da sam malo pomogla, da ćete vi, prosto karte su dobre. I treba iskoristiti ovaj period da se reše finansije, a onda će se verovatno vrlo lako rešiti i druge stvari. Jer kao da je to sada, da je mnogo energije u tome i da kada je takva atmosfera, prosto onda i ne dolazi tako lako do prosto rešavanja drugih stvari u životu. U ovom slučaju dolazak novog člana porodice. Tako da, eto, volela bih da rešite sve ono što je vašoj porodici važno. Evo, Aleksandar kaže, hvala, sve tačno ste mi rekli.
Pozdrav, hvala, pozdrav i tebi. Samo napred rešavajte financije, to je ono što se otvara, to je ono što možete odmah da rešite, da podignete sve na viši nivo, sada je pravi trenutak za to, a onda kada se osetit ćete vi kada je trenutak za sledećeg člana porodice, prosto do toga će doći. Od srca svako dobro i hvala ti što si tu i hvala što si napisala svoje utiske. Dragi moji, sada ćemo završiti sa ovim lajvom. Hvala svima koji su pratili, hvala svima koji su učestvovali. Družit ćemo se ponovo, da ne kažem čak i svakodnevno, potrudit ću se da tako bude. I jako, jako sam srećna što mogu da podelim sa vama nešto što jako volim, a to je jedna od takvih stvari su upravo i znanje tumačenja i čitanja ovih karata. Tako da, eto, drago mi je ako sam uspela nekome od vas da pomognem sa savetom, smernicom i hvala vam od srca. Budite mi dobro, uživajte u ostatku današnjeg dana, u ostatku ovog vikenda. Postavite nameru da se vaši problemi, vaši izazovi reše. Šaljite dobru energiju, onako iz srca, svim ljudima oko sebe. I bit će sve okej, okay, stvari će se rešavati. Ako je neko ostao sa neodgovorenim pitanjem, molim vas da ne zamerite. Zaista, eto, puno je pitanja i hvala vam na svemu tome. Odgovarat ćemo drugom prilikom, družit ćemo se skoro svakodnevno, nekada kada budem imala vremena, možda čak i više puta u toku dana, daću sve od sebe da vam što više pomognem sa onim, onoliko koliko ja mogu. Divni ste i od srca svako dobro. Pozdrav, dragi moji. Ćao.